sam baš me malo pre jedan moj drug zvao i kaže, gde si? Ja kažem, ovdje u Srpskom kulturnom centru, rekao, ajde se vrati, ovo je koji izuzetno veče. Kaže, nisam za izuzetno veče, jer kaže, vraćam se iz grada, kaže, totalno sam nespreman, i kaže, izvini, ali doći ću sigurno, kaže, drugi put. Ko ne zna za ovaj naš centar, mi smo ga osnovali pre 4 godine, tačno, a pre 2 godine mi počeli smo kao udruženje da radimo i Srpski kulturni centar, onako, da kažemo, kao udruženje radi okruglo 2 godine. Onda je bila jedna strašna, strašna, kako je voli to da kažem, ruina koju smo mi sredili i počeli smo da radimo sa baš punim elanom. Evo, došao nam je i gospodin Bora Matić, direktor udruženja Opstanak, jednog od udruženja bez koje smo se mi zbratimili još pre nekoliko godina u Višegradu. Gospodin Kusturica nam je onda ustupio prostor i nekoliko udruženja srpskih i ruskih, gde je Kravčenko, jedan od naših boraca, koji se borio za slobodu Republike Srpske, bio tamo, tako da smo napravili baš jedno neformalno udruženje srpsko-ruskih udruženja, odnosno Sabor, gde mi volimo da kažemo mi kako se mi pomažemo, malo pre koji je bio napolje, mi se pomažemo tako što jednim drugima, recimo, ja mogu da pomogujem Dejanu tako što mogu da mu ustupim naš prostor. On može da mi pomogne nekako drugačije, da me tamo nekde preporuči, odnosno naše udruženje da preporuči, a gospodin Bora, isto tako, ja sam smislio neki dan jednu skraćenicu za naša 2 udruženja moći. Mi, Opstanak i Ćirilica. Daće Bog. Daće Bog. I ja vas pozdravljam, a sada ću reći da prepustim našem drugu, gospodinu Dejanu Lazareviću, koji je već ovde gostovao pre, ja mislim, 2 godine. Kad je njegova knjiga izašla, Prosinca Patrijarha Pavla Srbima, on je napisao, da kažemo, dopunio izdanje, pa će sada Dejan da nam kaže šta to ima novo, da bi znali šta se dešava sve ovde kod nas u Srpskom kulturnom centru. Možete slobodno da pratite naš sajt, se zove Ćirilica, a srednja crta skc.srb, sve na Ćirilici, i naš sajt, mi se ponosimo s njime, što ne bavimo se politikom, ne bavimo se politikanstvom, ne bavimo se ni sa čim drugim osim sa Ćirilicom i bavimo se književnošću. Ovde ćemo u nedelju i u subotu od 11:00 do 15:00 primate nove članove, ko hoće da bude član, imat ćemo ovde gomilu knjiga, pa ko hoće dođe da 200-300 dinara i ostane član, uzme knjigu i to je sve. Pa dođite, a bit će sigurno lepo druženje ovde od 11:15 i u subotu u nedelju. Hvala vam puno. Ja mogu da zamolim samo, kako hvala vam puno za ljude koji ne znaju da predstaviš? Ja sam Dekija predstavio kao Dejana Lazarevića. Inače, Dejan Lazarević je bio, on je radio u JSO u svoje vreme. Major je u penziji, naš kolega, znači samo što je on, da kažemo, radio u organima bezbednosti sa ove naše druge strane, ne u vojsci, ne u policiji, i sada već dugi niz godina, on je u stvari pesnik i čovjekoljubac, i Dejan to radi, kad ga pohvale neki pravi glumci, što kažemo, pravi onako profesionalni glumci, oni kažu, neki ti si možda treba da budeš naš, odnosno da budeš ovamo sa te glumačke strane. Samo bih zamolio da sukoćava isključite. Mešaju se moje misli i onda moram da stanem, da prekine misao, da zaustavim aparat. Nije su mi toliko. A na početku, a i u početku beše reč. I reč dođe iz Gospoda.
i Gospod stvori sve veštastveno i neveštastveno, prirodno duhovno biće oko nas koje mi ne vidimo. Leto i proleće Gospod sazda i kao što pesnik reče u njima krasote mnoge, pticama brzo veselja puno preletanje, gorama vrhove, lugovima prostranstva, poljima širine i vazduha tananog divni meki glasima brujanje i zemaljske daronose od mirisnih cvetova i travonose, a i same čovekove prirode obnavljanje i veselost dostojno hode iskaže. Ovo i sva druga čudna dela Božija koja ni oštro vidni um sagledati ne može, ljubav prevazilazi, jer Bog je ljubav. Ovako veliki pesnik i svetitelj Sveti Stefan Lazarević počinje svoju odu Gospodu Bogu upravo kao novi srpski dan. Rečima slika Boga, kroz prirodu njene lepote. A ja, pošto nisam vešt u slikanju, nije mi od Boga dato, dato mi je i darovano od reči poslušanje, ja rečima ikonu Boga sad slikam. U maglinu sve vremena hodim, pipam prstima duha pučinu mora kojim brodim jedrima načuvnog sluha. Idem do dna svog arhibića. Na kamen stajem, ugaonu stenu bezvremenog žića, idem, tonem, i ko na krstu raspinjen se u sve vreme. Tu se utiskuje u srce Boži večet, večnost. Tišina punoćom govori, poput kandila svetlost na zidu gori, u sobi miris osiljka tamjana. Pali se svetiljka za prelaz preko bezdana iz kojeg šumi tihost, a pod nogama ne čuji zausta vremena siguran most. Dole bruji glasova, odbrojanih časova trajanja, još dublje iz magle odzvanja dah korenja, ipostas lika, sećanje čula govora, dodira sluha, ko suvi pečat svetoga duha. Zalog od oca i sina. Ledovi sina u moj uleće u srce, ko pčela roju sačuje se u kosnice, ističu suze radosnice. Svetotajinski život oduhovljuje zapad, ogledalo duše odsijava lice Hristonosnice Bogorodice. Ava, dozivam Boga slovom Duha Svetoga, slava njegovog logosnog tela, nepropadljivog odela, njegovog udela i u ljubavi obručenja i očovečenja u Bogo čoveka. Slava mu do kraja veka. Hilandarska neka zazvone zvona, vladika neka zagrmi sa svoga trona, ljubav, ljubav je Božija ikona. Kažu ljudi, oni koji su nešto malo mudri, da svaki vek ima svoj srednji vek. A mi smo imali gotovo ceo srednji vek u 20. veku i početkom 21. on traje i dalje. A u ovoj priči koju će vam sad ukazivati, a vezana je za 6 vekova unazad, sve je identično isto, samo što će lice svetitelja umjesto svetog Stefana biti sveti patrijarh Pavle. Kazivanje je bilo Konstantina filozofa, a ovo je produžetak. Tih godina, s kraja 20. i početkom 21. veka, u Srbiji su vladali ratovi, zemljotresi, glad, siromaštvo, pomori,
najezde raznih naroda iz vazduha, s kopna i sa zemlje. I da nam Gospod po velikom milosrđu svome ne ostavi semena svoga, bilo bismo ko Sodom i Gomor. I tih godina zatrepereće naše gore kao što se vosak od ognja rastapa, ali postaće poznata dela Gospodnja neprijateljima našim. I tada je iskazao silu svoju, ne davši da nam unište ovaj narod. Sačuvao je one koji nisu savijali kolena pred valom i pred slabostima ljudske prirode, nego su se iz nemoći uzdigli ojačani. Oni koji su verovali Gospodu, koji snažnom desnicom dobija ratove, oni koji su bili odvažni u bitkama i koji su stali uz Božje ljude, ne želeći da osete privremenu sladost greha. Izvinite što govorim onim tužnim i teškim stvarima, ali kao uspomenu na našeg svjatjejšeg i blagočestivog patrijarha, sada ću u ovoj besedi spomenuti samo neke bitke koje je dobio svojom molitvom, svojim evanđelskim životom i svojim pastirskim štapom. Išao je pred nama patrijarh i govorio nam je: budimo ljudi, iako živimo u vremenu ne biti, pa budimo ljudi, svako na svoj način. A vidiš li onog, nije uče. A uz onako brdo brojanicom za sobom svo nebo uče, to ti je Sveti Sava. Nad nama promrznim sunce rasplamsava. A sada vidimo drugog, ne taj nikad ne spava. To ti je Sveti Vladika Nikolaj. Oblake tamne nad nama goni i razvejava. A sada i od trećeg. On sa Savinom brojanicom svo nebo vuče. I Nikolajevim stegom ovu i nad nama tuče, noseći naš preteški kamen za pojasom. Ne ridanjem, već onim umilnim glasom patrijar Pavle za nas se moli. U nama otački zavet ljudi i kaže nam: pođimo putem sa Hristom spasom i budimo braćo, budimo ljudi. Ispunjavao je naše dane, godine, minute, sekunde, naše domove, što je najvažnije, naša srca. Pavle je bio Pavlu nedodirljiv. Mi smo bili Pavlu nedodirljivi, odnosno izmerljivi. Pavle je bio van Pavla neizmerljiv. Pavle je bio i nedodirljiv van Pavla. I uvek je bio posredi nas sa onim svojim pastirskim štapom. Evo je ispovest o tom štapu u ruci mudraca što cveta. Umesto trna pupolja krađa zalivan suzama čoveka sveta. To beše žezal pastira što čuva stada kraj gračnice, Milajševe pećašije i manastira od Devičar Reviške Bogorodice. Od Savske luke strmi stepenici još pamte njegov korak ka knez Mihajlovoj ulici, tamo gde sunce vidi se zrak. I ko iz ruke drevnog Arona na dodir štapa iz kamena živa voda ističe bučna kao crkvena zvona, za starcem gore otiče. I dok drhte lire, kimbale, hor anđela toržestven kliče, uzvodno kadrumom otiče slap. Na njemu sedi patrika Pavle, ko slanku stasa drži svoj štap. E onda kad ga sreli, onda smo ga pitali, odgovor od njega tražili o važnim ljudima, njihovim delima i nedelima. A on je odgovor uvek očutao. I kao da je neku veliku tajnu znao, na sve nam je odgovor čutanje dao. Lišivši se prelesti i zabuda, Pavle je postao porotnik Božijeg suda. A da bi postao neko porotnik Božijeg suda, morao bi da hodi onim uskim stazama i okomitim strmopuzima kojima je išao Sodom i Svetitelj Sava, naš arhipastir.
Predanje kaže da je Sveti Sava po Srbiji putovao i da je stao tu i krste postavljao. I to su bila mesta velikih ustanaka, naznačenja i velikih događaja. To su bili Uranci. I jednog dana Sveti Sava stiže u mesto Kućanci i tu se jednog dana posle 8 vekova rodi Kućani s Kućanci. Kad je Sava po Srbiji putovao, tako niko nije prepoznao. U skromnog odeven putnika on bejaše verna slika i sihasta s Hilandara, Srba, Rusa, Brka i Bugara. Sveti Sava, gde je stao, tu je krste postavljao. Tu su bili aprilski Uranci i sastanci mobe u stanci. A kad dođe u Srbce malo grana mu je za krst ponestalo. Narod ga je prigrlio kao brata. Kućanska mu svoje otvorio vrata. U ljubavi dok je odlazio Sveti Sava mesto osenio gde je večer odnoćio. Posle mnogo vekova i leta tu se rodi svetac u liku deteta. On podiže crkvu srcu čoveka, povede nas kraja na kraj drugog veka. Za dečaka Gojka Sava tad je znao. Kućance mu za hran izabrao. Noć nam osvetlo sa buktinjom da hodimo za našom svetinjom. Gde je Sava krste postavljao, tu je Pavle Boga proslavljao. Po tom nekom Božijem promislu i naš patrijarh Pavle krenuo je stopama promisla Božije ili proviđenja. I ni manje ni više, 91 dana naš patrijarh Pavle, moj rodni grad, Mladenovac, i ni manje ni više, dede se baš u Selter zbanjutu gde sam ja godinama radio. I ni manje ni više, dede se baš u sobu, do moje sobe gde sam ja ovog puta ležao kao pacijent. I ni manje ni više, desilo se ono što je ko zna kada planirano već došlo do susreta, a ja sam iz tog susreta izašao za jedan najljepši poklon bogatije, a taj poklon je bio za mene svetlost na dnu beznađa. Svetlost na korminu zalutalih lađa. Svetlost u tami dubokih šuma, svetlost na rani zarobljenog uma, svetlost u klancu visokih stena, svetlost u snu zaboravljenog vremena. Svetlost skupljena između dva dlana, lepša od plavog morskog dana. Upaljena bez kremena svetlost viklemskog večnog plamena, pretočena u osenu krsnog znamena, najlepši dar ostavljen sećanje meni. Nevidljivi pečat patrijarhov, svetiteljski potpis Pavlu, njegov otački blagoslov. Kaže veliki pesnik Branko Miljković da sad predstavlja savez čovečanstva. A svi srpski narodni sanomici kažu da kada se nekome u snu zaustave kazaljke na satu, to označava odlazak nekog njegovog najdražeg. E pa meni, između te 2009. i 2012. u snu je zaista dva puta stao sat. Prvi put kada je otišao naš duhovni otac, patrijarh Pavle, a ubrzo posle toga kada je otišao moj otac, roditelj Milutin. Ali ono što sam osetio nije bio nemir i strah, nego neki spokoj. Bila je jesen. Portret kasne jeseni, u ranu. Na njemu lisi i nebo zlatno, zapadno sunce nagriza tamu, na zidnom satu udara platno. A u sobi miris dunja, ćilima. Na nebu kilometrima duh kolotra puta, dolazi zima, po njemu duše scele na jug. Čini mi se da vreme spava. Nejasna rađa se misao, mešaju se i san i java. Setih se šta sam napisao. U ritmu srčanih otkucaja, davno mi odbrenim, stigoh u tačku smiraja života Bogom i dan. Žuriš li oče nekada? Da li te poneo života, vidi pa stani? Svi ćemo na isti sud, sačuvaj zato spokoj i mir. Da li te plaši tišina ili nemir predačkih sena, pa sve će prekriti paučina, druge nam idu,
duga vremena. Stani, oče ne žuri. Svi ćemo tamo stići. Odolet ne možeš ovoj buri u susret, treba joj prijeći, sa tvoju senku pratim. Možeš čak čuti i moj dah. Kazaljke satu neću da vratim, za tobom stižem u isti mah. A sada, ođi, idemo lako. Životu nasmej se samo, koračaj sigurno lako. Svi ćemo stići tamo. Na zidnom satu udara platno, damora njegovog ističe broj. Zapadno sunce gasi se zlatno, spokojan ide sad oče moj. A u tom spokoju tog novembarskog jesenjeg jutra, ja i moj sin Mateja, išli smo baš ovom nebojšenom ulicom prema hramu Svetoga Save, da bi me sin pitao, zašto oče na Vračaru zvona tiho zvona? Ja mu kažem, bit će sine da to nekom svetitelju bisernice suze iz oči one. Ti mi kažeš, jutarnja je oč, već odavno okončana. Nebesnice sad se toče, liturgija već je otpojena. Ne možda sine, Pavlo apostolu, došao časa, bit će se prestolu. Nije možda u dne ove gore otišao med zvezdama, dušu rasela. Oče, drugi datum u životu piše. Ja ne mislim na odlazak apostola i jerarha, oče, to mi srce sluti na našega Pavla, patrijarha. Biće da se danas predstavio čovek što i Hristu beše mio, u nebeska leti carstva, njegova mu duša rajska, u pirgove Save, Simeona, Nikolaja i Justina. Gore čeka Pavla, Božja otačbina. I sve se to izdešavalo na ovom prostoru, u nekom vremenu koga se svi sećamo. Već sutradan, kolona ljudi, u mimohodu terazijske česme, knez Mihajlovo, kralja Petra i najzad u same Savove crkve ide ka svom voljenom patrijarhu. Tada je prvi put knez Mihajlova bilo osvešteno. A evo kako. Na dnu dubokog, mermernog klanca, ispod visokih gradskih krovova protiče reka živoga lanca. U tom se talasu utopila knez Mihajlova. Izvire tiho ispod terazijske česne, prerasta u moćnu obilnu vodu, nošena plinom liturgijske pesme, sve nosi pred sobom u mimohodu. Dolazi na domak drevnog kalenih dana. U blistavom luku silazi kao ka moru, pod carskim obzorjem novoga dana, ponire u patrijaršijskom dvoru. Ova reka utihlih duša uvire u Pavlo mirisni kivot, otiče u čoveka koji ne umire, on je svezao zemlju za večni život. I nikada ranije knez Mihajlova večnošću nije bila ovenčana. Ne beše toliko ljudi duhova kao tog jesenjeg dana. Osveštala su je srca skrušena. Pevala su kao za care. Molitva iz jedne duše uznešena odletela je Bogu za naše pomalare. I opet dan za dan prolazi. Posle nekoliko dana taj isti narod, reklo bi se milion duša, preplavio moj svetosavski plato. Gledam taj narod, skrušen, miran, smireno uman, ispraća svoga voljenog patrika. I u tom razmišljenju opet se setih citata Konstantina, filosofa i životopisa Despota Stefana, kada je, kažu, milion ljudi ispraćalo voljenog despota. Gotovo da je sve isto. Gotovo da se ništa nije promenilo, kao da je taj narod od pre 6 vekova izašao ispred mojih oči i mojeg srca. Kaže Konstantin, Srbi su tako hrabar narod, da glas o toj hrabrosti nikoga se njeni nema. A to je prema premudrom Solomonu jedno od najčestitijih vrlina. Milosrdni, milostivni, koji stavlja svakome na svakom mestu pomoći. Spori u govoru,
hitri da se suprostave ono koji ih napade. Oružje drže i u levoj i u desnoj ruci. Telesnom čistoćom prevazilaze druge zapadne narode, ne žive skotski kao oni, već kada je vreme za to dva puta se dnevno krste ili u crkvi ili pred ikonom u svojim domovima. Ceo život u Srbiji kao crkva Božja, ostalo je, kako kaže apostol Pavle, što je časno, pobožno i izabrano. I sve se uzvišeno u Srbiji može naći, a naročito ljubav koja je glava svakog dobročinstva. I dok razmišljam o tome, zvona su počela udaraju, a ja još budan prebivam u ovom snu. Što oko ne vide, to uho čuje. Od bruja bronzanih zvona nebeska silna lavina krenu iz nebosmana. To munja strašnih damori sinina, nad hramom zastade sva vasiona, kičma je zaškripa kosovina. Taj moderni talas njetar sažima se, cepa hvatom, na jednom zviznu prasnu ko vetar zapreti velikim ratom. Slušam dvojicu kraj mene tiho zbore, koji kaže, Njegoš nam se u grob premeće, a drugi Cetinje mu natkrovi more. I na jednom heruvin beli sleće i zabravljeno nebo otvara. Duše se pale ko sveće, ozvonjavaju put do oltara. Tu svetlost oko jasno vide. I uho je ove titre čuo, ka Pavlu milom reka anđela ide, krilima u zvona divu podmilo. Opet, posle nekoliko dana, isti taj svet, ne znam im lica, ali kao da svi imaju jedno jedino lice, lice čoveka. Idu sada već bulevarom patrijarha Pavla ka njegovom privremenom konačištu u Rakovici. Namerno kažem privremeno, jer njegovo večno mesto je gore na nebu. A tamo se desilo sledeće. U svedočenju Hristovih učenika apostola Isus se u belom oblaku vazdignuo na nebesa. Oni su to videli. Oni su to zapisali, oni su to svojim životima posvjedočili. A pokazivaju mati Agnije Gumanije manastira Koporina, o pogrebenju patrijarha Pavla desilo se nešto slično. Sve vreme pojanja nad njegovim životom bio je beli oblak. Ovaj trenutak su uhvatili fotoaparati koporinskih monahinja, a mati Agnija mi je to pokazala u Koporinu na dan Svetoga Despota Stefana 1. augusta 2012. Tu se jasno vidi na toj slici trenutak vaznesenja. I kao po nekom proviđenju na ovom istom mestu, jedan od snimatelja, ne znam tačno koja je bila televizija, potvrđuje mi da je to bilo još 4 dana da je beli nim stajao nad njegovim grobnim mestom, da bi se digao. 4 dana. Ne samo za vreme pojanja. A Pavle je bio od onoga od čega je sve sastavno. Pavle je bio od reči, ne reči, a od reči sazdan, epistolaran. I sve što je rekao, reč bi u kamen pretvarao, a onda je u večnost ćutao. Pavle je bio od jednog jedinog komada, monolitna, duhovna monada. Ubrzo posle toga sve išlo svojim tokom, kao reka. Počeli su se po Srbiji dizati spomenici, bareljefi i biste sa njegovim likom. Jedna od takvih biste nikla ispred Mladenovačke crkve, gde sam ja kršten. U tom nizu, pored crkve, nalazi se gimnazija i osnovna škola. Sve tri ove građevine, i svetovne i duhovne, ja sam pohodio sa celo to brdo nazvao Mladenovačkim Parnasom, brdom prosvećenih ljudi, zaista je to tako. Jednoga dana, gledajući kako deca prolaze pored crkve, bilo je baš između smena, bilo ih je mnoštvo kao mrava, svi bi zastali pred bistom patrijarha i pred crkvom, s
tkivovi kape, prekrstili se i nastavili dalje. Ali tada mi se baš, to je pesničko priviđenje, moguće i viđenje, da me patrijarh pomogli da se nastane i rekao, gledaj, neka ste se deca srpska. Prekrstite se, deco srpska. Kad pored crkve prođete, kape pred Hristom skinite, poglede blage gore vinite, zagrlite se sa tri dodira čvrsta. Jedan za oca koji je nada, drugi za sina što za nas strada, treći za duha svetog što sija s krsta. Prekrstite se, deco srpska. Sa Bogom počnite vaše sretenje. Lakše bit će vam letenje, svinite glavice na grudi svoje kad stanete jedan do drugog, skrušeni srcem se kod Gospoda broje, ne onaj u duši ubog. Prekrstite se, poljubite, poklonite tribu da vas Isus stavi u svoj okriljen skut, da vas složi, oboži i umnoži. E zato se, volite deco srpska, prekrstite se ovako sa tri spojena. Eto, odatle počinje cela priča, priča o ljubavi između jednog naroda i njihovog duhovnog vođe. A ta ljubav, ta duhovnost koja struji između Patrike i nas i danas je opstala nama i kaže, nije nama važno da se od spisa prosvećujemo, već imajući čist razum da se posvećujemo ne mastilom koje se piše na papiru, već svetim duhom koji se piše u srcu. E kada do toga dođe, onda su stvari vrlo očigledne i vrlo je moguće da narod proglasi svog patrijarha i pre vremena, ili u pravo vreme, pre bih rekao, za svetitelja. I kada se jednog dana i ta formalnost akademska objavi da se skine poklopac sa njegovog grobnog mesta, kada se otvori sve to, kada se bude konstatovo, šta će se videti? Što već znamo, prvo mošti, netlenjene drugo, molitvene prozbe, ispunjene treće projava čuda, četvrto mirotočenje iz kivotnog sasuda i peto moje osjećanje sveto da Pavle u meni diše, kao beli golub doleće sviše, nadamnom nebo otvara, vidim ga kao svoga anđela čuvara. I zato, braći i sestre, hvalite Gospoda, hvalite ga u svetim njegovim ljudima. Hvalite ga po mnoštvu moći njegovih, hvalite ga po veličanstvu njegovom, hvalite ga uz gusne i psalte, hvalite ga uz zvuke trube, uz bubanj, u horu, uz kimvale i lire, uz kimvale s jasnim poklicima, uz psaltir i gusle. I sve što kliče, sve što diše, nek hvali Gospod. Cela ova priča nema svoj kraj. Kod pesnika ništa nije dorečeno, osim tog osjećanja pesničkog koje stavlja tačku na svaku dilemu. Pa nismo mi u zalud išli ka Pavlu, svetom Kilotu. Sebi smo gradili zlatnu slobodu u onom drugom, lepšem životu. Satima smo svoje molitvene jece dizali gore, do trećeg neba sebi spremali carske, odaje prepune Gospodi vine i hleba. Pavle nije živeo u zavodu. Podvig je njegov bio otački svet, nesravnjen, bogougodan trud, oltaru vere bio je primet. Ostavio nam je reči vere i nade, te darove rođene u svetom duhu. I danas, dok saslužuje svoj višnji hram, menja ga dole, novi pastir u istu ruku. Nije u zalud tinjao Pavlo žar. U njemu je izgorela sveta kraža, sva zoba fariseja. A taj njegov hristomirisni vetar doneo mi je Patriku Irineja. Kaže, dobra mudrost, čovek rasuđuje, a Bog odlučuje. Prekinuo bi svaku dilemu, bilo čemu, ko je, kakav. To su razlozi za velike podale, ko koga više voli. Ako je u čoveku ljubav prema otadžbini Bogu i narodu svome, kao što je bilo patrijarh naš Pavle, sve su granice srušene.
budimo ljudi kao što je bio. Hvala. Na jedan moj pesnički način i pesnički život i moje viđenje patrijarha Pavla, ja sam se sa njim mnogo puta sreo, rekao bih čak i dva puta, ali dovoljno da ispiše svu svoju ljubav prema meni kao jednom od pripadnika ovoga stada koje se zove srpsko stado, čiji on bio pastir. U knjigi ima 100 pesama i tekstova, sreću se mnoge stvari za koje niste znali, a uvijek se mogu i dopisati, a jedna anegdota iz svega toga mogu samo da kažem, kad su ga moje kolege, bio sam tada 2008. u Celtic, pitali su ga, on je imao prelom kuka, pao je i zbog toga morao da ide na terapiju, pitali ga, vaša svetlosti, da li vam je voda vruća? E, nije vruća, već kipuća. Znači, trpio je sve kružavu, bukvalno ponosio, to je bio naš patrijarh Pavle. Treba ga dosjeti što kažu. Izvolite, kažu, ko želi knjiga je 700 dinara, samo nije 700 evra. Dragi prijatelji, kupite knjigu Dejanu, zato što će Dejan da izda posle još neko. Izlazi, da, izlazi knjiga o Sveto Vladike Nikolaju, molitva Svetu Nikolaju za spas Srbije. Čekaj, znaš da moram za Barajevo, tako da samo mi reći.